Ćao svima ljudi i dobrodošli u moj novi video na ovom kanalu. Danas sam tu sa Stefanom i Mitom. Danas radimo više etapa vezano za fudbal, a to je prečka challenge, jedan na jedan s golmanom challenge i penal challenge. Tako da, ako hoćete da znate kome sledi jaje u glavu, ostanite uz nas. Ćao! Može gume? Za malo. E, sad se li siguran? Uj, evo te, puko. Puko! Onda moramo ti i ja ponovo, sad jo. Sad. Da maš, ti no. Vreš, jo! Jo, nemoj, sad molim. Opa! Bravo! Odbranio? Mito! Ako sada da, znači ide njemu poen. Dalje už, ali dalje. Promašio je dva. Promašio. Glazura. A zašto ja? A nemoj brinuti. I... Dani, jel snimaš ovo dne? E ovako ljudi, nemojte nikad da se šalite sa njima. I to bi bilo to za video, ako vam se svi novi video, lajkujte. Pa se mi vidimo. Imaš nešto na glavi, brinu. Tako da, čao. Idemo da peremo jajca s glave. Nope.
daj. I poslije kako je nastao jajce na oko, ba to je to ti. Uvažujem. Stvarno bio ispalo dobro. Znaš kako mi se sve osušilo na fati? Kako se mene dopijem vodu? Jesi vidio ti to? Imam čup. Ajmo je. Dobro, aj, nećemo ovo da snimimo.